Tebi dakle priliči svakoga dana čitaš Božanstveno pismo, te da oni koji te gledajući slušaju prime pouku i da se udostojiš višega stepena i nikako da ne osramotiš izbor koji te je postigao. Živeći celomudreno i sveto i pravedno, imat ćeš za pomagača čovekoljubivog i milostivog Boga i udostojit ćeš se višega stepena služenja u Hristu Isusu, Gospodu našem, kome da bude slava u vekove vekova. Amin. Blagosloven Gospod, ovo je sluga Boži David, čtec svete crkve, svetoga velikog učenika i pobedonosca Georgija, oca i sina i svetoga Duka, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sada, blagodat svoga svetoga duha i blagoslovimo od ovo razvećenje naroda tvoga, te si blagoslovimo vekove vekova. Thank you.
Gospodu.